Oduš mi, Gargamel. Trapo! O, Trapo! Pa šta je to? Svi legli na posao. A, pa to baš lepo izgleda, Munđo. Pa jeste, svi su tako lepo štrumpa, bi veliki štrumpe. Trapo! Hteo sam da kažem skoro svi. Trapo, daj prekini. Pa dobro, Grubere. Trapo, što ti ne pokupiš još malo tog kamenja, a nas ostavi da radimo Pa naravno, sad ću ja odmah da donesem kamenja, još. Ovde nema kamenja, ni ovde ga nema, ni tamo ga nema. Nema kamenja. Oho, ovde ga ima na gomile. Nekako mi čudno izgleda, ali bit će dobro. Ne se pojedeš od muke. Vas celi dan lovimo štrumpove, a još nijednog nismo vidjeli. Morat ćemo opet da večeramo neki čorbuljak. Što se jedan put sreća ne okrene i na ovu stranu? Ček. Šta je to? Azraele, to je dijamant. Evo ga još jedan, pa još jedan, pa još jedan. Nekome je ovo ispalo, a to znači da ima još mnogo više. Azraele, puštaj parove, ovo nam je srećan dan. Ej, štrumfovi, imam kamenja koliko hoćete. Pa kako ti je to kamenje? Nekako je bledo, kao da je bolesno. Ma šta, kamen je kamen, zar ne? Pustite mene da ga ja. Pretvorilo su prašinu. O, moj Trapo, pa ovo kamenje ti ništa ne vredi. Aha, ostrufuj tamo gde si ga našao pa donesi pravo kamenje. Majku mu ništa ne uradim kako treba. Čičak mu njegov, nema više dijamanata, Azraele. Azraele, daj gledaj ovamo dole. Dijamanti ne padaju s kruške. Štrump! To oni imaju dijamante. Sad znam. U pomoć! Veliki štrumpe, u pomoć! Slušajte. U pomoć, veliki štrumpe, u pomoć! Štrumpu nebeski. Trapa je natrapao na nešto. Brže u šumu. Šta je bre štrumpiću? Prosulo ti se blago. Kako blago? Samo sam skupljao kamenje. Kamenje? Bilo bi mnogo lepo kad bi bilo istina gde ima još tog kamenja. Pa ima ga koliko hoćete tamo. U Štrumpovom forskelu, jeli? Ne, nije u selu, nije. Mene si naša da lažeš? Gargamele, pusti tog Štrumfa. O, pristigli su novi, na njih, Azraele. Spremi se, pali! Polako, đavoli jedni, ja ću da vam pokažem. Evo ti na, i još. A ja sam bacio sve dijamante. A gde oni kiduše, gde se ne doše, ha? Platit će mi ta malačka dježovo. Moram da masnem te njihove dijamante, crko puko. Ali moram da ih uzmem. Da znaš, Brgu, da je potrebno mnogo kamenja. Zato dobro otvori oči. Da ne ostane ni kamen na kamenu. Aha. To sam ja malo se šario. Ja mrzim šale. Ali još više mrzim klopke. Pa zato veliki Štrumf stalno govori da paziš ku staješ. Jer ako... Jau! U pomoć! U pomoć! Gargamel! Ma ništa se ne bojite. Stvarno mi je žao zbog ovog. Žao?
Mislio sam da sam sklonio sve te klopke, da mi ne nastrada neki siroti štrumpić. Daj, lepo se provedite. Već smuči mi se kad sam toliko sladak. Fuj, fuj, fuj! Dođi, Azraele, treba da se spremimo za naše sledeće dobrodelo. Na ovaj živi pesak treba da se nahvata još nekoliko štrumpova. Pomoć! Ju, Gargamel, ju. Jao, siroti mali, pa to je strašno. Ne bojte se, ja sam tu. Gargamel, pa vi ste nas spasili. Valjda smo prijatelji. Kako, Gargamele? Kad do sada nismo bili prijatelji. Da bome, uvek ste bili nestrašni, opasni zamčarobnjak. Jesam, ali sad su mi se otvorile oči. Više neću da budem onakav bednik i da znate, mnogo je bolje biti dobar. A sada, što da ne skoknemo svi do vaše sela i kažemo velikom dijamantu, pardon, velikom štrumpu, ovu dobru vest. Veliki štrumpe, da vidiš koga dovodimo na večeru. Gargamel i Azrael! Sve je u redu, s nama su. A pali smo u jednu rupu, a Gargamel nas spasao. Kao što je spasao meni i Mrguda. Sad sam drugi čovek, veliki štrumpe. Suf u njegov. O, veliki štrumpe, kad te molim, ne znaš kako sam usamljen. Uvek sam vas nešto jurio. Nikad nisam imao prijatelje. Dajte da živimo srećni. Do djavola. Ali veliki štrumpe... Mislim da mu poručimo šansu. Hvala ti, brate Licko. A sad zašto ne ponesem sva ova drva u vaše selo pa da se lepo prijateljski ispričamo? Hvala, dosta smo se ispričali. Hajdemo, štrumfovi, idemo. Znam, ali ja sam mislio. Čini mi se da je iskren. Bye, Gargi. Baba! Ali ako neće mene da odvedu do dijamanta, onda će doneti dijamante meni. Stari druže. O, izvinite, gospod Gargamele, ali veliki štrumf nam reče da ne pričamo sa vama. Ali meni treba samo jedna mala malecka usluga, kao drugu. A šta? Da, volio bih da malo pozajmim ono kamenje koje imate u selu. A, pa to može. Do štrumfova ću puna kolica. Hoćeš? O, hvala ti. Odmah se vraćam. Nadam se da će se vratiti. Ja više ne mogu da izdržim. Gospod Gargamele, imam kamenja za vas. Sjajno, daj ga ovamo. Azraele, uspeo sam. Sad sam bogat. A tebe mogu da častim ovim štrumpom. Evo ga, tu je. Daj da ga vidim. Znaš ti koji si ti glupak, štump? Pa to je kamenje. Pa ti si rekao. Nije važno, Trapo. Najzad sam shvatio šta Gargamel hoće. Dijamante koje si ti pronašao. A, dijamante. A šta su to dijamanti, veliki štrumpe? Evo ovo. I ovo je veoma vredno među ljudima. Vaš lažni prijatelj hteo da iskoristi vašu slabost. Hajmo, štrumfovi, završili smo s ovim čarobnjakom. Stanite, evo dajem vam sve ove ukrase za njih i dodajem i ovaj nakit i još nove novcate narukvice. Nema tu nagodbe, Gargamele. Zašto? Po meni bi baš trebalo ogledalo. A meni se sviđaju one štrumpaste trake. Pa sve bi ovo moglo da se iskoristi. U redu, sutra u podne da se nađemo kraj reke. I kad mi date sve one dijamante, onda ćete dobiti svoje. Evo, tu su svi dijamanti, Mr. Gargamel. Doneli ste ih. Lepi moji dobri, dobro. A sad ja vama da platim. Ovo je Ovo je prazno. prazno. Sad više nije. Toga sam se i bojao. Zato sam došao spreman. Čengele mengele. Tutma frtutma. Ne vredi ti, velike štrumpe, kasno je za to. Ovrača uvrača. Ako mene sluša me i duša.
Najzad smo bogati, Azrael, bogati! Ne bih bio tako siguran, Gargamele. Štrumfovi! A gde su moji dijamanti? Čabra kadabra, preselili su se u drugu vreću. A ne! Veliki Štrufe, izvini što smo slušali onog čarobnjaka, a ne tebe. Izgledao je tako dobar, bar neko vreme. Ali to ti je dokaz da nekima ne možeš da veruješ, bez obzira šta govori, razumeš me? Tako je, veliki Štrufe. Uvek sam govorio da se čuvaš čarobnjaka u jagnjećoj koži. Ja znam neki koji su u stanju sve da obećaju, a posle ti udare Štrumf.